Dobrodošli u Krajiški podcast, sa nama je večeras jedan momak iz naroda, Jovan Opačić. Gdje si, Jovane? Gdje si, kralju? Šta ima, kako je, brate? Evo, dobro, brate moj. Nego, sigurno interesuje naš narod, a interesuje i mene. Gdje najjače, brate? U Tekši Pakšu. Je tako? Gdje, u Tekši Pakšu! To je to, burazeru! Kako si, brate moj, šta ima? Ja sam dobro, nešta, evo... Sastali se da se ispričamo malo, da popričamo, da napravimo, što kažem, show malo, da podignemo na ovaj malo veći podcast, na malo veći... Malo narod smije. Tako je, da se smije, da se nasmije, da tu smo, da podignemo, napravimo neki show večeras. Što da ne, brate, pošto je ovo naša isto kulturna baština, malo humor, malo ovo, malo ono, pa da, eto, se ispričamo, izdivanimo, što tako se je. Kaže. Odakle si ti, brate moj? Ja sam ti, brate, iz poreklo selo Plavno kod Knina. Živim u Novim Banovcima. Tu smo od 95. I tako da tu sam i završio školu i... A čuo sam i da si ponavljao, ono, koji sedmi ili razred? Ponavljao sedmi u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima. Tako da, ono... Pa kako je to baš ono, mislim, rijetko sam upoznao ljude koji su u osnovnoj školi ponavljali, kako je to išlo? Pa mene nije interesala nijedna škola, kao na primjer, ajde da završimo, da bude crno na belo, kao da se završi škola. Ja nisam u taj sedmi, nisam dolazio na časove, bio sam problematičan, bio sam, ono, ajde, i oni mene obore na kraju... samog mjesec dana, ja sam imao možda 7-8 keča i nisam mogao stići, to je to, oborili me i ti, tako je. I ti, brale moj, na ledinu odmah. Tako je, da. Obojite, ima šta. Evo, šta i, evo živi i zdrav, je opet, tu sam. A gdje si ono išao, u srednju školu? A u srednju školu sam završio u Savremena tehnička škola Zemun za smjer automehaničar. Evo, opet... I tu sam pao drugi razred. Ti sam padao, druži. Pa vidi. Živ, zdrav, šta ću? A što spadao, brate? Šta? Eto, opet, opet se desilo. Nisam išao kraj godine, drugo polugodište, bio sam po drugim školama, išao sam više, više sam bio po drugim školama nego u svojoj školi. A u koje si to škole išao? Najviše u medicinska... Frizerska, trgovačka... Dima cura, da? Dima cura, dima mauda, dima svega. Da, znači, da, gdje si ih ono malo opremaš. Tako je, tako je, brate moj. Eto, vidiš ti to, brate moj. A sigurno interesuje ovu omladinu, Saš, koja sad ide u savraćenu školu u Zemuna i koja ne ide ili koja mora da upiše. Kako je to tad bilo kad si ti išao tamo? Ha, bilo je... Malo opasnije, malo... Bili su momci malo drugačiji, bili su niko ko sad nema ovoga, nema onoga. Pa kako je to bilo? Pa ispred škole te čeka, ajde, niko mene nije dirao i to sve, ajde oko, da pričam malo kako jeste. Niko nije dirao, bili su Banovčani iz savjetne škole, niko nije smeo dira. I na, a svakoga su dirali, ono, ajde... Daj malo ovo, malo ono, ako ne smeš, ako ne uđeš, moraš da nešto novac, da, ne, tako je bilo to, malo, ta škola je malo bila ono, a i kaže, ja je volim, nego kažem, završio sam i sve to, ali opet, eto, malo bila drugačije nego sad. Sigurno, a? Da. Znači, bili ste baš onako ludi, druže. Tako ne, kako ne, kako ne. Pa šta ste radili tamo? Ono, jeste pili, brate, jeste išli oko škole, a najmanje u školu, kako evo, je to išlo? Evo, da ti jednu anegdotu ispričam sa časa. Pošalje nas, naš par, profesor napolje. Kaže, ne morate biti na času, to je to, idite, poznati ja u Zemunu Markoni. Mi smo tu bili, kad eto razredne, naše razredne, pozdrav ovim putem ako gleda, da... Ne sveti nešto pogrešno. Ona je tu došla, nas da, idemo na čas. Ušla je u Markoni. I šta je bilo onda? Ajde vas, trojica, na čas. Ma nećemo, pustio nas viš da pijemo.
naručili piće i pijemo, to je to, nema šta. I tako, ajde, ajde vas trojica, ma nećemo razdana i to je to, i tako je ostalo, mi smo ostali u kafani, mi smo nju poslali na čas, jedino razdana na čas, i tako je bilo. Znači vi ste u suštini čerali profesori. Profesoru. A ne ona nas. Ne ona nas. Znači to je bilo baš onako žestoko. Ma bilo, vidi. Bilo je, ja kažem, od koljevke do groba najviše školsko doba, to je nešto najljepše. Znači najljepše, a? Najljepše je bilo. I dan danas bi se vratio, eto, u tu savraćenu, da, i pozdrav ovim putem profesore u savraćenoj tehnološkoj školi, a na posebno profesora Miloša, on će se pronaći ko je. Pozdrav za profu Miloša. A čekaj, jer te on oborio ono u drugoj ili u prvoj godini? Pa ne, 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 to su profesori iz stručnih predmeta. Iz stručnih? Stručnih, tu sam imao možda 10 kečeva na kraj godine i rekao... Ajmo, ponovo. Pa ponovo, šta ću? Znači ti si u suštini, nisi bio samo automehaničar, ti si u suštini bio onda i tehničar drumskog sadrža. Tako je! Išao si 4 godine. Rego, kako? Taman, brate, ti si ono... Rego, doktor. Tako je. Ti si doktor. Tako je, brate, brate. Tako je. Volim te ovo, a sigurno, pošto ja znam dosta priča o tebi, to je, brate, ono... Moramo, mogla se istorija napisati o meni. Ako ćemo tako. Realno. A ima jedna priča što ti moram pitati. Reci. A smešno mi je, druže. Reci. Kako si ti ono kad si radio u jednom fast foodu i poslao te čovjek da uzmeš pavlaku i koliko ono, 2-3 kila susama, a ti otišao tad, pošto je to evo, u batajnici evo, bilo evo. Po susami pavlaku na evo. Kiosk, brate. Ajde, ispričaj to ljudima. Kako je evo, to bilo? Evo ovako sad, vidite ljudi. Ja sam radio kod jednog, evo sad i brata i druga i radio sam u fast foodu jednome u Batajnici. I mene čovjek pošalje, ja kažem, otkud se tad sam, šta se ne znao, gdje sve to nalazi. I, I šta je bilo već? Kaže on meni, idi donesi pavlaku, 2 kile pavlake ili 5, nebitno, i susama. Ja šta ću? Kaže on, tu ti je preko puta, ono, dobro. I ja, ljudi, odem na kiosk. Tražim pavlaku i susam. Ali vidi, vidi. Ja dolazim. I šta ti kaže ona? Mi, kažem, pa mi nemamo pavlaku, nemamo susam. Kažem, kako ona mi reče da tražim tu i tu pavlaku? Ne, dečko, vi ste pogrešili, ovo je kiosk. Ide preko puta. Ja kažem, hvala vam, doviđenja. E, čekaj, on ti je rekao da je preko puta ranja. Da, a ja na kiosk otišao. A, brate, moj, brate. Pa vidi. Najjači si je. Vidi, brate, ja ti kažem kako jeste. Ali dobro. I ono, ja se vratio, pa gdje ti, Pavlo, kad gdje ti? Kažu da nemaju. Kaže, e, Beno, moja, preko puta ti je to. Aj, druže, stručnjak, vidi. Druže. Vidi. Stručnjak. Nego kako, brate moj? A ovo, isto imam jednu informaciju od jednog gospodina i rekao mi da moram da te pitam zašto te zovu nešto seksi slaninica. Zbog čega je to? Kako je to nastalo? Evo, sad ću ti ispričati. Bio sam, da ne spominjem, jedan reality. Bio je audicija na tome. I bio sam gostovo prvoj emisiji gore u studiju. I odatle je sve to počelo. Ja sam počeo da igram u tom studiju, nešto spustima se rat i tako nešto. I onda, ono nas uvod pokaže, aj pevaš vamo tamo, ja sam rekao, ajde kad dođem dole u studiju u reality, kad se spustim. I kako sam ulazio, dobro, pozdravio se i ušao sam u dole, seo vamo tamo. I počela je pesma. Ma se rat, ja sam tu počeo igrati, ima snimak na momi... fan page-u Jovan Opač, nebitno. I da pogledate, ovaj, i završila se pesma, jedna je devojka, mogu da imam i ne mogu. Naravno, možeš. Armina Smajlović, evo, ovim je putem pozdravljam, iz Štugarda je devojka. Pozdrav za Štugard. I ona je tu bila učesnica i ona rekla, a zato si ti seksi slaninica. Zato tako, što si džusko malo. Tako je, kao seksi, kao dance, tako to. A kako je to...
izgledalo ruka, možeš da nam to pokažeš, kako je taj ples bio, brate? Pa može, evo. Šta je tako bilo, Jovane, a? I samo. Gdje, u! Pakšu! Znači, što je tako bilo? Tako je. A, u, brate, moj. A vidi kako je to nastalo, taj gdje u pakšu. Da, pošto to stalno spominje evo, krajiška grupa, majkane. Tako je, ovim isto putem i pozdravljam. Pozdravljam, braću, majkane. Majkane, braću, pozdravljam ovim putem. Evo, mi smo bili, mislim, to je nastalo u Zrmanja Vrelo, u Novim Banovcima. Neko je rekao, gdje, neko je rekao u, ja sam rekao u tekši, i ovaj neko je rekao u pakšu. I tako je to došlo, gdje, u, pakšu. I to je tako ostalo. I to je ostalo tako i na svakim nastupima se ponavljalo, gdje, u tekši, pakšu, to je to. I to je tako ušlo. Ostalo u analima. I ostalo, znači, ono, da je to još i glavna fora, to bilo pre 7-8 godina. Pa i možda i više. Više, možda, ja. Možda i više. 10 godina. A sigurno ovo, ono, pošto si ti ušao i u reality, pa nisi ostao puno tamo, pa si izašao, šta je tu već bilo, sigurno interesuje publiku ovu našu. Da li si nešto imao sa Macom, diskrecijom? Pa vidite ovako, nisam ništa imao sa Macom, diskrecijom, ali jedno je bila anegdota da sam ja dobio njen broj. I ja sam je nazvao, gdje si Maso, vamo tamo, ajde se vidimo koliko... Da. Ona je rekla toliko, ja sam rekao, oni mi smo ugovorili to, da ne fišam. Da, jeste i... ugovorili znači? Da, da. A koliko je tu bilo, ono, koliko se vrtalo para? Mislim, ne pitam za sebe, naravno. Malo... Šalim se, naravno. Znaš, ali ugovorio ja sam onda, a vidite, na svemu, ja nisam imao auto da odem. Nisi imao auto? Trebalo mi auto, nisam imao vozačku i trebalo da odem. I eto. Eto ti, to ti je to. I to je, znači, tako išlo. Tako je išlo, eto. Dobro, i poslije toga rijatira sam i gostao u emisijama, dolazio u emisije, dolazio na žurke. Baš se ono, i dolazio na finala njihova i tako to. A kako si ti u to ušao? Kako je to baš iz... ono, izgledalo da si ti ušao tad u taj reality tada, tih godina. Tih godina, ja sam, eto, bio jedan fan od jednog dečka koji je bio dole. Bio veliki fan, aj kažemo, Nenada Gastosa Marinkovića. Bio sam fan i počelo se snimati uživo, direkt uživo u taj reality. Da. Znači staneš ispred kamere, imaš mikro, imaš sve, direktno ideš dole. Znači emituje se prenos. I tako sam ja dolazio na to gdje se ona pojavljivala kamera i sve to. Po Zemunu, po Beogradu išao sam. A to se desilo, pitala mi jedna voditeljka i ovim putem je pozdravim Jelena Sekulo i sad je Dimčić. Jovane, ćeš ti da učestvuješ u tome audiciji, ja ću te upisati, ja ću sve doći, štadi, tako je to bilo. Tako je to sve počelo, moja ta karijera neka kao reality scena i tako to. I tako si ušao u to sve, ono, ušao spontano? Sam, spontano, sve je bilo spontano. Nisam ja sam, ok, ja sam voleo da vidim šta su kamere, šta je reality, šta je studio, šta je sve to. I kakav ti je tad ono osjećaj bio, eto, ušao sam u reality, čovječ koji je to bio jako gledan u to vreme? Boga mi, gledano je to bilo više nego po cijeloj Europi je to se emitovalo. A sigurno interesuje ovaj naš narod, pa i mene, šta je bilo za onu reklamu za taš? Šta je bilo biće, za reklamu za taš? Biće, ovaj, ovako, isto, eto, to je bilo na, isto opet na toj audiciji koja se emitovala taj dan. I oni su meni, Jovana, i ti reci za taš, neku reklamu sastavi odmah. Ja sam usto rekao da sija i da bude čisto, koriste taš. Oni su svi popadali. Oni su svi popadali. A svako je neko sastavio rimu, ali ja sam ono bio poseban. I oni su svi pali na dupe, kako je rekao, da izvine
Napali su na da, moj šou. Pa ti si, ti si najjači, brate moj. Vrate moj, nema šta. Nema dalje, a sigurno, ja sam čuo jednu informaciju da se penio čak i na TV kad te jedan momak zvao. Jeste, ovako. Kako je to izgledalo? Molim te, evo, ispričaj to, brate. Kaže meni, moj brat, Rade Đukić, kaže, Jovane, imaš, jer su upalio televizor. Ja sam rekao, jesam, brate. Kaže, aj pali taj Happy TV i pali reality. Evo, ovo ne znam, jel će biti reklama. Ma lagan, ajde. Dobro, i... I ovaj, ja sam palio. I? Ja sam palio. To i stao sam... Stao sam na televizor. Samo zato što nije pukao televizor na moje težine kako sam stao. Rekao sam, Rade, brate moj Đukiću, evo na Happy televizor reality. Tako je, to je to tako, eto, izašlo. A šta ti je Rade Đukić inače? Meni je Rade Đukić prijatelj, brat, presveno drug, tako da ono... I jedan jako pozitivan lik. Ma jedan poznati lik, tako je, da. Pozitivan, ja. Pozitivan, šaljuđija i tako to. Dobar je, dobar je, evo, pozdravljamo Rade Đukića specijalno. A i pozdravljamo Čaću Žareta Đukića. Obavezno žaru, naravno. A evo, ja sam isto dobio jednu informaciju i rekli su mi da moram te pitam, sa kim si bio na svadbi u Vladičinom Hanu? O, to je bila svadba koja je, ono, zapamćenje, ja ti kako ću reći. Kako je to izgledalo kada su ovakvi momci krajišnici otišli u Južnu Srbiju? Jel to Južna Srbija? Ja mislim da jeste. A tako? Jeste. Ne znam. Jeste, da. Ovaj... Čini mi se da jeste. Pa eto, mi smo... Taj drug, jedan poznanje, njih dvojica poznanje, druga druži sa njim i rekao, ajde, povedemo, da ideš s nama. A ja sam ga znao, ono, od prilike, znaš, toga dečka. Rekao, ajde, mi smo se uputili za hvaliti Vladičin Han. Ništa, seli. Pojeli i tek sutra dan ide svadba. I kako je to izgledalo kad su došla tri krajišnika majkana onako među taj naš narod, totalno jedna ono dva različita sveta. Ha. Kako je to iz ono baš bilo, eto? Pa bilo je ono, nisu oni mogli vjerovati da... Mi sedjeli za jedin stolo, eto, bili su još ta dva druga tu. Da ih ne spominu, da ih pozdravim ja to ovim putem. Pozdravim ako gledaju. Nema, bilo je lep, predivno je bilo. Znači, baš, evo, nisu, jas... Reci slobodno, brate moj. Ništa nije ružno. Ja sam, i tu smo se i napili sve, i celo večer bilo ekstra, ali vidi jedna lepa poruka, eto, da kažem i... Ja sam bio konobar njima. Celo večer ja sam njima dolivao roze. Ja sam bio zadnji konobar. Znači nisu ispili, ne ispili, ja sipam. Pa ti, brate, ko Žara Đukić kad se ja prvi put naučio piti u estradi kad sam išao na Baju Kniđu, ja sjedim, ja naručio flašu rozea, ja aha, sipam, popijem, o meni već sipam. E, tako je, tako, znači, je, tako, je, tako je bilo i na toj svadbi da smo se baš ono, a... Evo još nešto, prije mi su raditi apartman posle svadbe. Zovemo mi, eto, neke drugarice na telefon, kad ono mi nađemo. Šta ste? Kad se ono javi, moto instalater. A to je uvijek, Dečko, šta ti tražiš? Pa, joj, izvinite, vi ste vodoinstalater. Prekidaj. Vodoinstalater, a? Vodoinstalater se javi 4 sata. Jadan čovjek, brate, probudio. Šta je ovo? Zamisli tu i tu scenu, druže, a vi mrti pijeni. Ma mrti pijeni, gotovo, znači, alo, vidi. A pošto znam sa kim si pio, ne čudim. Pa joj putom i pozdravljam. Pozdravljamo, braću. Pozdravljam, braću, naječu. A sigurno ono, mislim,
ja znam, a i rekli su mi da te i pitam, čuo sam da si u jednom i momentu dok si bio još i u Banovcima, da si ti bio i menadžer nekog restorana. Jesam. Kafane. Kako je to bilo? Dugo bio sam menadžer jedne kafane i restoran Zrmanja Vrelo. Evo mi putem pozdravljam Miroslava Ćuka, prijatelja, kolegu, milog mog. Da, tu smo bili menadžer, eto, spontano je to sve, hoćeš Jovane, preuzme, ja kažem, hoću. I tako je to nastalo, menadžer, i tako je ostalo. I dan danas sam, ja kažemo, neki menadžer u toj kafani, primljen gost, dobar gost, prijatan gost i... A kako je to bilo tada kada si bio taj, ajde da kažemo, gazda, menadžer, šef, kako god to bilo tad? Posebno što tu ima i pijenih zemara, ovih naših majkana. Dobro, kako to je jeste. To bilo? Kako je to tad? Pa morao si, sa svakima da popiješ, da sedneš, da nazdraviš, da ispoštuješ svakoga ko je došao, na primjer, prave krajiška grupa majkani to večer. Morao si svakoga da ispoštuješ, da i sedneš na koje mjesto koje su rezervise. Zato i sam bio deo za menadžerstvo. E pa, lijepo je to, vidiš. A kakve su tada žurke bile, kad su tad dolazili majkani tamo u Banovce, kako je to bilo? To je bilo ludo i nerazborno, to je bila luda kuća. Pa ajde, ispričaj nam baš ono, interesuje sigurno narod, posebno ove mlađe naraštaje, pošto smo mi tu, ajde da kažemo, sličnim godinama, pa i pamtimo to nešto malo, ali oni to nisu zapamtili. Kako je to bilo? Pa... dolazim na svirku, sve to normalno, počinje svirka, oni pevaju, ljudi na ljudima stoje. Znači puno krca to, tad je nekad bilo, stane 100 ljudi, ulazilo je 150 ljudi do 200, samo da čuju braću majkane. Vidiš li to? Da. To je toliko bilo... I sad bi voleo da tako bude u buduće. Eto, da. Da će Bog, naravno, oni su tako jako da... dobri momci. Evo, pozdravljamo ih hiljadu puta. Evo, pozdravljamo, tako je. Nema šta, braća, legende, prijatelji, evo, može će biti kolege u buduće. Da, ono, čuo sam da si sad ušao u neku grupu Krajina Ekspres. Šta je to? Evo, to je slučajno, na jednom humanitarnom smo večer bili u Banija Lux. Ja sam počeo pevati na suvom, tu su bili par krajišnika, to je Žare Đukić, Milenko Karndija, Rade Đukić, Jovo, ne znam ko je tu još bio, Aca, Majkan, i jedan mali mene kaže, hoćeš da pevaš s nama u grupi. Ja sam rekao, brate, hoću. Ali ja sam mu rekao, ne znam kako će se odraziti na mikrofon moje uživo pevanje. Ja sam rekao, pristajem, i to je to. I tako si ušao? I tako sam ušao u grupu, evo već, evo sad imamo, da kažem, u četvrtak nastup A gdje? Možeš, naravno, druže, sve možeš. Dobro, sve je otvoreno, nema, druže. Ne znam koja je spravila, ne znam ništa. Nema ništa, ono, druže, spominji šta god hoćeš, naravno. Spevam, evo, u Zrenjaninu, u kafana Stara Lasta, u četvrtak, početak je u 8 sati. Prvi je meni nastup, dođite ljudi, podržite. Da podržimo ovu legendu. Tako je, legendu. Opačića. Tako da... Bilo mi drago, kako bih rekao, prvi nastup i voleo sam da, eto, da uđem u neku grupu, da pevam. Mislim, želja mi je bila i sve to. Evo, pitao sam i dok su počinjali braća majkani, pitao sam i njih da pevam s njima. Oni su rekli, brate, mi imamo veću ekipu, sklopljeni smo. Ja kažem, dobro, braćo moja, u redu je. Biće dana za mene i za Megdana, tako je. I tako si ušao? Tako sam ušao, tako da, eto, u tu grupu, spontano nekako, vidit ćemo kako će se odvijati, ali ovim putem pozdrav za Krajinu, Ekspres, krajiška grupa, je to neka... nova grupa mlada će biti, nas trojica pevamo, tako da ono... A sigurno ovo interesuje narod zašto Krajina Ekspres, kao da se neka dostavljačka... firma, šta to, je to? To je meni tako zvučalo, rekao, pa zašto tako, zašto ovo?
kao tako smo i odlučili, ali ja ću nešto gledati da mi to malo promijenimo, da to malo zvuči na ozbiljno. Naravno, naravno. Da prebacimo na, nikad se nikad niko nije zvao Krajiška tromeđa. Znači, niko se nikad nije zvao, pa ćemo mi probati da to mi sa Krajina Ekspo prebacimo na Krajišku tromeđu. Da zovemo se Krajiška grupa Krajiška tromeđa. Što da ne? A to nekako sigurno zvuči pa jače da, malo. I posebno što generalno narod i ne zna šta je taj Ekspres Krajina. Neko možeš zna, ti to neko, da, ovaj, ja sam da čuo, objasniš? Ja sam čuo da je to bio neki kninski oklopni u Kninu voz koji je probirao koridor. Tako sam ja da, čuo. To sam ja do nekle. Eto. Više ne znamo o tome. Tako da ono. I to je to, znači. To je jako, vidiš, lijepo, eto. To je jako ja lijepo. Ja sam čuo kako, da je, tako su neki, tako neki pričaju, da je to to. Pa eto, ono, ostavljamo istoriji da kažeš šta je bilo. Tako je, tako je, tako, nema šta. Ali eto, ti se bar malo onako informisuo. Pa da, jesam malo, da. A ja sam čuo isto iz ono nekih izvora, ajde da kažemo, zajedničkih ovaj, ljudi. I rekli su mi da te pitan šta ti dođe Marko neki Crnogorac. Ne znam ga ja, znaš ono, ne znam ni ko je, ali dobro. Rekli su mi da te pitan. Marko, Marko Perović, sam ga upoznao u realitiju i dan danas mi je ostao dobar drug, dobar prijatelj. Pa evo, možda i ću kumovati njemu i Nataši. Tako da ono, drug, prijatelj, bio sam, on je jedan menadžer kafane na vodi i ovim putem pozdravim gazdu Nešu i Xoxa, Nešu. Naravno, evo, pozdravljam evo, ovim putem od Jovana Opačića specijalno. Specijalno, da. A ja sam, izvoli naravno. Evo, još ovim putem i Marko, Bože zdravlja. Neki živo i zdravo, evo ovim putem isto pozdravljam neki živo i zdravo dijete što se rodilo. Naravno. Moram doći jednom da, eto to da. Pozdravljamo ga ovim putem. Pozdravljam Marko Peroviću, brate moj. Pozdravljamo ga ovim i putem, a ja sam isto čuo iz nekih poznanih izvora, znam i sam da si radio jedno vrijeme u Engleskoj. Jes. I kako je to bilo tamo? Otišao sam u 28. godini, to je bilo možda krajem 2018. Otišao sam, nisam znao ni engleski, a kamoli nešto drugo da odem u radnju, da sve to. I kako je to išlo, taj ceo to, kad si ti došao? Ja sam otišao prvo kod brata da radim sa bratom vodoinstalaciju, grejanje. Grejanje? Da. I kako je to bilo? I jedno, ja mislim da sam kod brata radio, bio sam u Leicesteru. U Leicesteru sam bio, ne mislim možda sam bio 3 ili 4 mjeseca kod brata. I posle mjesec dana oni meni nađu sobu, sve to okej. I tako to išlo, kaže meni brat, ajde jedno jutro da ti uzmeš, dođeš u radnju da kupiš mi to i to. Ja sam se brate rekao, kako da kupim, šta kako? Pa ništa, to naš tamo, bio si sa mnom par puta, ja rekao jesam, ulazio sam, ti si plaćao sve to, ništa, on je meni to objasnio. I ja sam ušao, malo sam se zbunio, kako će ona meni prikazati račun, koliko košta, mislim, ja sam neke, aj kažemo do 20 sam znao engleski, razumiješ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, nebitno. Do 20 znao, znaš, toko, a i dalje nisam. I nešto, ne, on mi dade 20 funti, kaže, to ti je dovoljno. Ja kažem, dobro. I ja to prvi put odem u radnju, naručim šta smo pili, uzmem to na kasu, ja kako šta na kasu, da kažem. A bilo jutro, ja kažem, dobro, morning, znaš, ono, normalno. Morning. Good morning, nebitno. I ovaj, kaže on, good morning, how are you, ja kažem, I good, yes, good.
i ona meni kaže na engleskom koliko to košta, ja kažem, sorry. Ja nešto sam rukom i ona je meni okrenula brojke, brojke koliko košta, ja sam tako i platio. I tako sam se navikao da idem svukog da poradnjam, eto ajde da kupujem, da našao da se prehranjujem, da zaradim se. A šta si još radio tamo? Posle toga posla sam radio posle toga sam otišao u Korbi. U Korbi? Korbi, u isto, pored Lestera, nema pola sata od Lestera. Tu sam radio, bio sam vulkanizer u jednoj firmi koja se bavila autima, 20.000 auta na parkingu. Vulkanizer, da, koja se bavila sa Audijom, sa Volkswagenom, sa Škodom. Moj bio reon Škoda i Volkswagena se, da radim. Tako da, eto, tu sam se zadržao 3,5 godine. I ovim putem, ako neko gleda, ne gleda, ovim putem pozdravljam ceo Korbi. Pozdrav, moju, moju familiju, moju, tako da ono... Za naše Dalmaše, iz Plavna. I, normalno, svi su skoro iz Plavna, ajde. Za Plavno i, veliki pozdrav. I cijela, cijela je krajine su gore, naši ljudi. Da, čuo sam, naravno, čuo sam, iako sam ono... Pogotovo u Korbi, u njih ima 5.000. 5.000? Da, naših, koliko znam. I u što ima u Londonu, naših isto ljudi. I kako se mi ono i držimo tamo, kako to izgleda? Jače nego ovdje. Stvarno? Jače nego ovdje. I kako to izgleda tamo, ta sloga, život? Sve, sve, kako se sastanu, tako, nema šta. Ja, jači su gore nego ovdje, ljudi. Viđaju se, posećuju se, kad mogu, kad ne mogu i tako. Igra se, eto, i gore se igra i balote u Korbiju, ima jedan teren. I ono, balotaju? Balotaju se. I zapijeva se i što se popije i vina i svega. A Božić, Vaskrs, Lava, kako to ide tamo? Pa normalno. Isto sve ono. Isto, samo eto, što je možda sad čudno, možda i nije, kako se peče janje i prase. Na janjetu se glava seče, konjih baca se i tako se peče janje na konji gore. A zašto to tako? Kao da je, kao, kako sam to čuo, kao da straši djecu, tako nešto, kao da je, znaš, tako nešto. Tako nešto, ne znam, ja sam, znaš ono, zašto je osjećena glava, razumeš? E, pa ja sam čuo da se to dešavalo po Americi, Engleskoj, da ono, naši ono stave janje, prase, razumeš, dođe dijete, misli da će jenode, pas. Tako i je. I onda pozovu policiju. Tako je, tako je, ta, oni, tako nešto, tako. To se ja tako isto čuo. To je možda jeste, možda jeste tako, da. Pa se možda ovi Englezi, Ameri, ono, uplaše, nemoj pojma šta je da, to, da, nisu to nikad vidjeli. Tako je, da. To je ta priča, da, tako slično nešto. I zašto si onda opet ovaj, i pošao ovde, kako je to išlo, da li si ono bio nekako... Pa vidi, sve to bilo lepo, sve to bilo ekstra, nisam mogao više. Dosadilo, kiša, tmurno. Dobro, i ne kažem ja, i uživo sam na poslu tog moga brata, pozdravljam moga Batonija, pozdravljam ga, on je bio šef tu, on me držao, on me bodrio, da njega nije bilo, ja bi napustio taj BCA odavno. Bi sigurno? Da. Nekako ti to bilo naporno? Pa nije bilo naporno, nego... Tu smo bili zajedno dobri, sve to i tako da je... Znači, da sam toliko i ostao gore. Bila je neka onako dobra ekipa, znači. Bila je ekipa, dobro, i prihvatili su me Englezi u toj firmi. I skoro svi, aj kažem, bio sam omiljeni u firmi, kako bi rekao, kad me zavoleo gazda... Englez. Englez, Tali me zavoleo... Pozdrav za Talija, ako nas gleda, ali nas ne... Pokazat će vam snimak moj Baton i Daniel Drača, pozdrav za njegovu familiju u Engleskoj. Pozdrav za Daniela. Za Piteborom, tako da ono... To su baš neke onako lijepe uspomene, jesu, iskustva. Jesu, životne. Aj ti da odeš sam bez ičega, bez okoga. Dobro, okej, okay, aj kažemo. Ali opet da ti sam
došao si u tu veliku zemlju, u tu veliku, ogromnu Englesku, kako bi rekao. Da, pa sigurno je to, to je baš teško. I da se prilagodiš njihovom životu i da ti počneš, umeš da funkcioniše, da ti ono malo... A, pa jezik isto. Pa jezik, da, najviše, da. Jezik te da. Tu baš onako kočio. U, kočio me mnogo dosta, ali posle godin dana, mislim i to, ajde, nešto sam znao osnovno šta mi treba za vulkanizerstvo i to je to. Nisam ja nešto znao, nešto pretjerano, ali sam znao da se ono sporazume šta mi treba. I to ti tako išlo? Tako mi išlo. Tako ti išlo, ono, ono osnovno i tebi dosta. Da, da. A sigurno ono interesuje narod, to je ono... najbitnija stavka, rekao, da li je bilo neki žena tamo, neke engleskinje, jel neka pala pod pa, našeg Dalmoša? Jeste. Pa kako jedna je to bilo? Jedna je pala i to baš, ja to opet, bili smo nekom pavu, ja sam njoj svideo, zvala se Daisy. Daisy, baš lepo. Mnogo, mnogo lepa cura, ajde kažemo. I ajde, jebi ga, bili smo nekako, ono, ja sam nešto natucao, engleski, taj, pa smo se nekako, pa sam i rukama nešto, a dobro, opet, bili smo mjesec dana u vezi, tako da je to i kako mnogo je to cura. Bilo? Je li bilo baš onako, pošto si ti, ajde, i slabije znao taj engleski, ona je, ajde, bila iz Engleske, kako ti to išlo? Pa ne, više sam spisao... na telefon nego što sam govorio, išao sam translate. Znači tako ti bilo? Tako mi je bilo i ja sam njoj pokazao, ona je meni isto tako pisala na englesku, pa ja ali na translate. Ali kad napišem na translate, nije to to. Da, malo ga izmeni. Izokrene se neke reči. Znaš. Da. Ali cura mnogo lepa, evo da. Lepa cura, ne mu kažem. Šteta što, eto, što rekla mi je, ne znam, engleski, ne možemo, znaš. Da, ne možemo da funkcionišemo. Da, ne ide. Kaže, ti si meni dragi, sve lep i sviđaš mi se, sve, sve, sve je to. Ali, kaže, moram samo engleski, ništa više. Znači, to te, zbog ta, engleskog... To, tako je, da. Propade i veza i brak i sve, život sve, i sve. Znači. Ali, uglavnom, bila imućna. Oni su njihovi roditelji neki imućni. Lordovi neki. Tako, nešto, da. Imućni bili. Znači, onako, baš su... Da, imao živi... Na kvoti dobro je. Da, da. I, pa nisi, ni ti... Pa, to je slučajno pa, bilo. Slučajno. Slučajno bilo. Znači, pogleda te Bog. Aj, kao, aj, da kažemo, ti je rekao ono... Aj, kažemo... Možda ćeš ostati ovde, ali moraš da naučiš taj engleski... Više, ja u englesku ne idem. Neću tamo ići. Neću. A hoćeš još gdje ići? Posle engleske sam bio u Austriji 2 mjeseca. U tih 2 mjeseca sam dobio... 5-6 otkaza. Pa zašto? Nisam mogao i to je to. Nije mi išlo i nisam mogao da... Da me neko zeza tu, nisam dao na sebe. Znači, baš su onako rigorozni. Da, da, nisam teo, neko mi je na posljednji u firmi što sam bio u restoranu tome. Na me što mi je da sam ja to nešto uradio, ali nisam. A šta je to bilo? A to je bilo oko smeća, ja kažem oko smeća, glupost. A taj restoran nije imao nazad kamere i ja rekao, vrati sve kamere, nisam to uradio, on je ubeđivo da jesam, a nisam. Znači, ubeđivo, ja sam prvi put pretrpeo i prošlo je od toga mjesec dana, ja sam rekao, okej, naš, ništa, ajmo dalje, znaš, ono. Da, ideš lagano. I posle mjesec i pol dana, opet se to desi i ubeđivo, ja sam rekao, sad sam prvi put prećutao, a drugi put neću ti prećutati. I onda je tu nastalo što se kaže, opšte narodno veselje. Da, nisam dao na sebe, on je bio više njihov nego naš. Ajde, ja sam mislio da ću moći, razumeš, da sa njim nekako da uđem, znaš ono, da, pa ne, on je išao na njihovu stranu i to je to. Tako da se može ovo završiti za Austriju. Naravno, eto, završavamo sa tim. A ja sam isto čuo iz ovaj nekih izvora
I pitali su me da te baš pitan, kaže, čime si zaslužio 1700 funti mesečno iz Engleske? Šta je to? Dobro, ajde onda menjamo i pitanje i ne bih hteo na to da odgovoriš tako. Da. Dobro. Čuo sam isto da si veoma onako i poželjan za ove žene i da te zovu krajiški Charlie Sheen. Da li je to istina? Jest. I kako to ono izgleda? Pa ništa. Ajde da baš čujemo to. Pa poželjan sam kod starleta, kod lepih devojaka, uvek se nađem u lepom društvu, sa lepim curama, uvek na splavu. To je para i para otišlo na splavove, na parfeme, na što se kaže u onoj pesmi. Na splavove i parfeme milion sam dao, vele i to. Tako je, tako je. Znači to tako ide? Tako je. A kada si ti ušao u taj svijet da si krenuo da izvodiš po tim splavovima, da upoznaš pa takve devojke? Evo opet da nije bilo toga brata Marka Perovića, ne bi ja to ni ušao u to. Ozbiljno? Pa, mislim, volio sam splavove i volio sam sve da izlazim, ali eto, sa njim sam, ono, ja kažem, uvek sam pitao njega ima li separe, ima li ostavim dobar separe ili kod Bine, sto, nebitno, ono. I ti si uvijek tu, znači imao dobar sto i tu su odmah te lijepe cure. Pa nisu lijepe, ali su dolazile za sto, znaš, ono. I kako se ti onda osjećaš kad ti je pun sto, onako, cura? Moćno. Moćno, imaš moćno, tu moć. Moćno se osjećam nekako... moćno, kako bi rekao, pun sebe, kako bi rekao. Da, imaš ono... Nekako ti ego raste. Ego raste, zna sam, ja sam... Ti sad taj šmeker, taj gospodin... A svi gledaju, razumeš, niko mi ne smije dirati to. Da, ti si taj, ono, ti si gospodin. Tako je, tako je. I moram stvarno da ti pohvalim, styling ti je odličan. Hvala, brate moj. Baš je onako, nosiš ga, što se hvala, kaže. Hvala, brate. Baš ga onako nosiš i čuo sam stvarno da ono govore da, ono, da je Jovan Opačić, Charlie Sheen iz Plavna. Tako je. Znači, tako je. To je tako. Tako je. I znači... Ja kažem, moje je Plavno, pa je moje Plavno. Neka mogu pričaju šta hoće, odakle sam, šta sam, ali moje Plavno, uvek u srcu će ostati do kraja života. A ideš li kad dolje? Sad sam bio prošle godine. I kako je tamo sada? No, jesi on obišao malo i vidio? Kad, evo sad ću ti reći, prvi put sam otišao posle 26 godina, to je bilo 2017. mogu. Prvi put kad sam otišao na 400 godina crkve, kako se zove crkva u Planu? Jest. Svetog Đurđa, da. 400 godina. Čini mi se da je to, jest. Crkve, da, proslava je tad bila. I ta sam otišao i kad sam video tad prvi put, suza mi je kanula iz oka. Jest. Kad sam došao ispred kućnog praga. Gde sam se igrao, kad sam imao 2 godine, ispred kućnog praga. Nisam ušao u kuću, nisam imao ključ, kod nekoga je bio ključ, tako pa nisam mogao ući. Nisam trebao da provaljujem, tako da ono. I kako je to bilo kad si posle toliko godina, da li su se nekako vratile te uspomene? Pa nekako mi je bilo oko srca drago i... I tužno. I tužno, kako bi rekao. Znaš. I rekao, tu sam seo ispred vrata i ono, nemaš kuću u kuću, nemaš ključ, seo si tu, gledaš, oronulo malo, zaraslo, po šibljem. Tako da ono... Pa bolje će malo, i biti malo. Obnovit će se to ako Bog da. Nego kako. Nego mora. Kako, mora.
A sigurno ovaj interes i ovaj naš narod koji je sad sigurno nasmejan dok nas gleda, kakav smo pitanja spremili, druže, od ovih tvojih ljudi što te zna. Nego kako, reci, urete, samo... Sigurno ovaj, ja sam čuo tako i od ljudi i od i naroda da ti je gospodin Žara rekao da si ti njegov i naslednik u pasu. Da li je to istina? Pajmo se reći da jeste, tako mi je rekao. Ozbiljno. Da. Svaka Rimin i to i Žara sto puta govorio isto, da. Da mogu da ga nasledim, ali to je vežbanje i vežbanje. Znači moraš baš da se postavljaš. To ja ne kažem, jesam vam rekao, ali vežbanja treba. Da sam njegov kralj i da sam sve. Znači, opožavate čovjek. Kako ne? Pa i družio sam se i... Noćivo kod Radeta i išao sa svirki na svirku od njega, iz njegove kuće, tako da ono. I kako je to tad izgledalo? Ima li neka lepa anegdotica? Ima. Da se ispriča narodu? Ima. Da je onako... Evo, završala se svirka, mi smo došli kući. Mislim, niko nije bio budan, dobro, ajde, okej. Okay. Mene Rade lego u krevet, ajde, tu spavaš u toj sobi. Vidiš... Osvanjava jutro, a kad ono lutke oko mene. I on mene slika i tako je to ostalo. Lutke? Lutke, da. Nekako lepo na prizor, kako je rekao, ustaješ ono, lutke i beba pored te. Zamisli taj osjećaj. Zamisli, ono. A ti bi bilo... Znaš, ono, šta on radi sad, znaš. Da. Tako sam se probudio, rekao. Znači, ajde. Rade voli lutke, a? Pa ne voli lutke, nego... Ti bi našao neku lutku, a? Ne lutku, nego eto, ne znam gdje mu bilo, eto tu je stavio pored mene i slikao me sa bijemo lutko, kaj kažemo. Evo, i stižu nam pitanja od tvojih fanova, evo stiže mi ovdje po Instagramu, Whatsappu, Viberu, pišu ljudi, znači kao ljudi, kaže... Evo, pita me jedan čovjek, kaže, pita ga ko je izvesna Zebina? Iz Knina. Evo ovako, to je bilo isto kad sam prvi put došao u Knin, u Plavno, svoje rodno selo, rodni kraj, ta isto 400 godina crkve, ona je držala šator. Da. I bila je konobarica. I ja sam se tu zaljubio u nju na prvi pogled. Rekao znači, sam, bila je jako lijepa. Pa jeste. Ali dobro, Zemina je bila lepa cura, izgodna cura, crnoemperka je bila, crvene kose, palila je, žarila je tom šatoru, a bila konobarica. Znači, voliš konobarici? Pa ide, aj kažem, nekle, ajde, to je to, prvi, bila je ljubav na prvi pogled. Ja sam se zaljubio, rekao, jel mogu da sam došao prvi put u svoje rodno selo. I da si se zaljubio, da sam upoznao tu curu. Ja nisam mogao verovati šta se meni dešava. Ja sam se zaljubio i mi smo se čuli. I trebala je doći u Banovce i sve da promeni veru. Ona je inače bila muslimanka, sve to. Tela je da promene veru, da promeni ime, prezime. Sve je tela samo da dođe da bude kraj mene. Da ostanemo ceo život. Nije se desilo nekih okolnosti, tako da je to... Otišlo. Tako, eto. Tako, da. Znači, žene su bile spremne čak zbog Jovana Opačića da promene ime, prezime, vjeru, sve. Sve, ta jedna je, da. Pa to je baš onako za veliko poštovanje, svaka ti čast. To jeste, ja ne kažem kako jeste, tako je i govorila. Eto vidite, da. Eto vidite, gledalci, šta su pravi krajišnici i muškarci. Kršni momci. Pravi kršni momci. Evo, pogledajte. I evo, imamo pitanje od jednog Neđe, kaže, koliko je brat imao žena? To se ne zna broje. Pa onako opširno, kada bi sad spojio svoje... Ajde, to su neke bile veze, vezice, aj kažemo, oko 3-4... Prošlo je kroz moj život možda malo i više cura. Puno? Da. A koja ti je onako ostala najdraža u životu, od svih njih? Pa moram.
Pa, ako to, mi je, to mi je bolna tačka da sad, eto, bili smo, ja misliš smo zajedno u razred. To ti je ta neka onako i prva neka iskrena ljubav. Pa bila prema njoj. Da si osjetio to nešto. Tako je. Ne kažem, išli smo od prvog razreda do osmog, do sedmog, kažemo, dok nisam pao. Pa si onda išao s ovom drugom generacijom. Tako je, išao sam na 93. E, to vidiš. Da, evo pričat ću, nema šta. Ceo život... Pa ja mislim da i dan danas se ona meni ne izlazi srca. Toliko si emotivna. Ali ona to zna, vidi. Ona to zna i neće, znaš, ono, opet ona ima i brak i decu i sve to. Ali ona zna da ja nju i dan danas ne mogu da izbacim srce. Kad oni nju spomenu, ja ne znam gdje se nalazim. Vidim. I kad je vidim, ne znam šta da je kažem. Ona mene, znaš, ono, prođe po mene kao da, znaš, ono. Znači, to ti je ta neka ljubav, onako, velika, ogromna. Bila je, da. Koju gajiš. Da, ali, eto, da, mogu je spomenuti, neću, ali, eto, nije, mislim, nije zaslužila, ali može ako bude gledala, evo, ovim putem je pozdravljam. Pozdravljam. Moja... Dobro, nećemo onda, nećemo ime, nećemo da jednostavno, djevojka nema neki problem, da vidim u... Nema, neko... nećemo, samo eto da kažem da... Da je to tako. I evo imamo još jedno, kaže, pitanje, kažu ljudi i pričaju da si ti odbio duet sa jednom velikom rap zvezdom kad si izlazio iz realitija. Zašto je to? Da li je to istina? Čekaj malo da se prisjetim. To je bilo 2016. na 17. A par, ta jedna je da... Ja mislim da je to bio... Da je to bio... Sad se ne mogu sjetiti. Baš bila zvezda tad. Mislim, dan danas je sad zvezda. Ovaj, kako ti kažem... Mislim, da kažem da nekad ne mogu... Kako god hoćeš, to je na tebi. Ne bi, taj neka ostane... Ono, da se jednostavno narod pita ko je, ovi tako koji je, tako ne je. Znaju što tako se kaže. Tako je, taj, dobro, ajde, hoću reći, a to je na meni, ajde, nebitno. A zašto si odbio baš duet, što nisi ušao u tu neku rap muziku i tako? Pa nije mi odgovarala. Znači, tuko si samo ljut u Krajinu. Tako je, i ostao veran Krajiškoj grupi, Krajiškoj pjesmi. To ti je to, znači, ti si roko svoj taj fazon tako i to je, ti je bilo ono... Je. Tako glavno što se tako kaže. I evo kaže, imamo pozdrav od gospodina Zucoli. I pitao te, gospodin, da li ćeš za ovaj i plavno uskoro? Pa trebalo bi sad na leto za plavno. I ovim putem pozdravljam brata Zucolija u Korbiju. Brata Dušana Grubora. Od moga teča Ilija Grubora, sin. I veliko pozdrav za Grubore. Pozdrav. A sigurno ovaj interesuje ovaj naš narod i pa interesuje ovaj imene. Ko ti je najveća ljubav? Ja sam čuo, pošto si ti puno puta volio, znaš. Ja sam... Puno puta si volio, ja sam čuo da postoji neka devojka iz Lenjanina, iz vamo, tamo, kako je to... Bilo, pošto se oko i tebe baš onako vodi i priča da si zaljubljiv nekako. Zaljubljiv prirode, vrate da. Moj. Evo, sad reći. Mi su se opet preko toga Rade Đukića. Preko Rade Đukića, pa opet, sve se vrti oko Rade Đukića. Opet, eto, ja kažem kako jeste, vrata. Da nije njega, eto, ne bi se ja i ona ni upoznali, ni videli, ni... Bila na jedno... Ja sam krenuo na jednom svirku s njima. I ona je rekla da će doći. Ja sam rekao, dobro, ajde, doći ćeš. I ja sam na toj svirci, na njihovom nastupu, delio karte, prodavao. I tu smo mi upoznali i pričali. To je jedna devojka, mnogo dobra devojka.
mnogo poštena devojka. Mnogo je poštujem i to što radi, poštujem je. I danas se čujemo. Nismo u nekoj svađi, nismo nešto, ali nismo bili zajedno. Ja kažem, nismo bili zajedno. Ali ti je nekako draga. Draga mi je, da. Draga da. Ti je postala. Tako je, da. Možda će nešto bude, možda neće, to ćemo biti. Pa vidjet ćemo, evo, apelujemo na nju, ako vidiš ovog našeg i ovu, pogledaj odelo sad, lep momak, fin, naučit, intelektualac jedan, što se kaže, momak iz naroda, javimo se, pa da pravimo svadbu. Tu je ona, prisutna je, ali, dobro, javlja se i... Ima to, evo, ja mislim da to već traje, a možda 5-6 godina, možda malo više, 7-8. Od kad smo se upoznali da, eto, od tad smo se vidjeli, možda smo vidjeli još jedno, dva put i to je to. Ali uglavnom, ja prema njoj gajim nešto, neku ljubav. Znači ti si između, baš između drugar, nije više malo, između, više od drugarstva. Evo putem ako gledam. Eto, znači imamo i u krajiškom podcastu izjave ljubavi. Nego kako, nama, sve je dozvoljeno, znači, sve je dozvoljeno. Sve za ljubav, brate. Tako je. Kad smo već kod ljubavi, isto mi je stiglo jedno pitanje. Dobro. I pitaću te, naravno, normalno. Ono sigurno interesuje ljude, ali ovaj najviše zovu omladinu, znaš, koja još, ajde da kažemo, su klinci, 17-18 godina. Kako je, ono, kada si izgubio i nevinost, i kako je to i bilo, i kako je i dospelo i do toga? Šta bi ti, ono, dao i našoj omladini kao savjet, kako da uđu u to, kako da se to i desi? Onako jedna lijepa stvar, mislim edukativna, za ovu pa jeste omladinu. Danas, da, danas posebno je to, što su nekako danas ljudi, je to sve sad postalo, Instagram face, ali ajde da ti eto opišeš svoje eto, iskustvo. Nećemo naravno neke velike detalje, naravno, da, tako je. Ali eto da čujemo. Pa ništa, slučajno eto opet neke okolnosti, pijemo, zezamo se kod druga. Kažemo, ajmo da tražimo, ona otišla na splav tražiti devojke. Pozapili se, šta ćeš na splavu, taj nekad bio splav Mediteran, dok pre nisu splavova Mediteran, tu ja sam našao devojku. Zaljubi, opet nisam zaljubio, nego eto to bilo, šta sam imao ja, ni 17-18 godina nisam imao, koliko ne znam. I, eto, tako da sam to veče sa njom spavao. Au, brate moj. I čekaj, kakav je taj osjećaj, mislim, znam ga ja. Pa nikad. Ti, ono, znaš ono kada prvi nikad, put... Nikad lepši osjećaj. Jeste. Nikad lepši osjećaj, da to, eto. Da ti se to onako desi. Tako je, tako je. Pa eto viš, to su jako neke lijepe stvari. I ono, apelujemo evo i na omladinu, ljudi. Prilazite devojkama. Ostavite se internet, ostavite se Instagram, ostavite se Facebook, ostavite se svega TikToka. Devojke, i vi, devojke, ja vam kažem, ostavite se toga. Nađite momke, nađite normalne momke, nađite i vi, devojke, da budete normalne i da poštujete to što dečko ima. Nego, ej, ne sviđaš mi sad dalje. E, to se meni dešavalo par puta u Beogradu. Otišao sam u Novi Sad, kulturno prižaš devojkom. Neće te odbiti, neće ništa, hoćeš potpijet, ćeš ovo. Nikad te nije odbila. I dan danas, evo, kad ja odem u Novi Sad, ja se tamo opustim. Nekako ti lijepo. Nekako mi lijepo u Novom Sadu. Znači su normalne cure. Pa mirniji je grad nekako. Normalne cure, naših cura dosta ima. Znam. Bosanki, već... Ličanki, odiš malo je, do Futoga, Veternika... Nebitno, Laze Telečkog, tako to... Da. Normalne sure prihvatete kao da si njihov raj, kažemo. A gdje si ovaj izlazio tamo? U Novom Sadu? Najviše ulica Laze Telečkog. A šta tu ima? Tu su kafane, tu su klubovi, tu su barovi.
Najviše sam izlazio u taj nekad, nekad, ne znam i sad postoji, ali ne znam da je bio i ulazio Tlačkog u ulici, Tropico bar. Idi. Eto da ti iskoriš, ne znam, sad je došlo na to. Da smo mi par nas drugara bilo, i družili smo se tad, da su oni meni rekli, ušla je devojka u klub, koja je bila najljepša. Ovo sve bili grobovi. Mislim, grobovi, ja kažem, cure, ono, nisu bili, aj kažem, ja kažem kako jeste. Da. Nema pardona, nema, tako je bilo, to je to. Izašli iz mene sad, to je to, razumiješ. Pa dobro, pa i kažu pa, oni, podcast, naravno. I kažu oni, ne smiješ ti prići. Kažu, šta ne smiješ prići? Ja. Ja kažem, ja? Sad ćete vidjeti. Kažu oni, vidi, plaćamo cijelo večer piće, ako je priđeš. A ja, oni su mene poznavali da ja sam svakoj prilazio. Da nisi imao taj pa. Nisam imao taj problem u glavi. Da li smijem, da li ne smijem? Ja idem, čao, zdravo. Gotovo, znači. Gotovo je. Kaže, ne smiješ. Šta ne smiješ, ja puno piće. Izvolite, šta ćete pijete? Ti se mi sviđaš. Ja da budem s tobom. I šta ti ona kaže? Kaže, može. On nije ništa rekla, počeli smo tu da igramo, ona se meni nasmešila, bacila mig, razumeš, dala mi zeleno svetlo, mi smo tu počeli da igramo, da flertujemo i ja sam prvi krenuo, poljubio je i tako je to krenuo. I znači to, i to je bilo... za jedno, to je, ja kažem za jedno večer, ali od tog večera ja nju nisam nigde video više u Novom Sadu. Ko znači? Ne znam se... gdje je, ali sam je... Godinama, evo, tražim je na Instagramu da hoću je vidjeti, ali nikako. Na Facebooku, aj kažemo. Nije, znači, par puta sam i dolazio to, drugi večer, sve u Novi Sad, da vidim. Znaš, nisam je ni pitao, nije me i prezime, ni broj, ništa. Pa kako nisi to uzeo? Nisam, vrati. Ja sam, meni je bio cilj. Da samo ti da dokađeš ja, drugarima. Tako je, da se ja njima dokažem da ja nisam... Oni što misle da sam ja kukavica, razumeš? Da, nisi to... I tako sam se ja rekao, sad ćete vidjeti ko je Baja, ko je Krajišnik, ko je legenda, ko je kralj. Ko je legenda plavna. Tako je, plavna. I ti ovoma ušao u spiku, ona bila top model. Ma vidi. Ono, hrenovkica par excellence. Ma da, nema šta. Znači ono kad je vidiš, ima, to je nešto. Ima slika na Facebooku. Ono kad si još sliku davno. Da, u Zagrebu. Vidoš, jedna, ali stvarno sam čuo da o tebi stalno pričaju, kad kažeš Jovan on Opačić, kažu Švalerčina teška, znači voli to više nego leba pa jesti. To mi ja mislim, hajde, ko znam, možda ću se iskrasiti nekad, ali sad u ovim godinama, još jednu par godina, i ja mislim da ću se iskrasiti. Da ću naći porodicu, da ću naći svoj kutak neki, da ću to je to. Evo, kaže jedan, evo čovjek stila nam poruka, kaže, da li je istina da je pored 30 i 40 devojaka bilo i preko 200 i 300 riba za ono kao i novac, što se kaže, je to istina? Jeste. Stvarno? Jeste. O tome, eto, ja nisam znao. Ovo su neki novi momenti u ovom podcastu. Ja kažem, to jest, nema šta, bilo je, ali nisam ja to, mislim, ajde, došlo ti pitanje, pa ti došlo pitanje. A mi smo ovdje otvoreni, tako... Tako je, jasno kažem kako jeste. Bilo je tih devojaka, Boga mi dosta. I kako to, ono, mislim, kako jednostavno i dođe do takvih stvari? Želja neka, nemaš curu malo i onda rekao, ajde, tako je. Znači, bilo je i takvih situacija. Bilo je, da. Više nema. Znači, više nema, sad si se nekako onako uozbiljio više. Tako je, da. Hoćeš da se oženiš, pa evo, apelujemo na sve krajiške cure, ove koje naravno nisu. I za još, i za jednu garaušu. I za garaušu, koju god bilo. Koji jedna, jedina je garauša. A to će se ona pronaći.
da se javite Jovan, evo, on je već spremio čovjek u delo, ima sat, dobro. Sve ima, sve je tu. Sve ima, znači samo pred matičara da ode Lola, Berekin, pred matičara. Krajiški. I to je to, i da se oženi. Tako je. Ja, i iskreno, ovakva se i prilika ne propušta, ljudi. Tako čovjek je. Koji je video sveta, koji je prošao englesku uzduž i popreko. Nema dalje, znači ženimo ga do godine. Nadamo se. Nadamo se, a isto... Da smo mi živi, zdravi, bit će svega. Daće Bog, daće Bog. A ja sam isto čuo jednu informaciju, pitali su me ljudi, da li više voliš manju ili veću? Mislim, ja znam zašto je to jebio, ono, manja ili veća? Kako ono Baja kaže u pesmi, posjeti me. Jo, ne mogu sad. Pa, ajde da kažemo srednje. Voliš li i to da malo udariš? Volim, malo, malo da. I kako to izgleda? Šta te ono nade da odeš sad u kockarnicu? Čuo sam čak i gde ideš, u koju, rekli su mi, evo ljudi poslali, pa kako izgleda ta noć kad ti odeš tamo, pa kako to izgleda? Pa eto, nadaš se nečemu. Jedno večer, evo, bili smo na muzici, dao sam na muziku oko, nebitno, 200 evra, 300. Otišao sam to večer isto, napravio toliko. Svaka čast. Ja kažem kako jeste. A koja je ono jednostavno tajna? Kako ti to uspeš? Pa, potrefi se. Potrefi nekad, ne pot, tako da ono... Pa dobro, to su nekako te neke bohemske stvari. Ti voliš tu bohemiju malo? Pa volim, da, da. Voliš to malo? Kako ne. Eto vidiš, to je jako, ajde da kažemo, nije naravno pozitivna stvar, ali... Nije pozitivna, ja govorim svima, nemoj. Nemojte, ali tebe nešto hoće baš. To mene je krenulo, ja kažem kako jeste. Znači ti kažeš kako jeste i ti si tako čovjek. To je to, nema laž, nema prevar, nema ništa, šta? A sigurno, evo, interes ovaj narod koji osjećam sad kad je pustio ovaj podcast da umire od smeha. Nema dalje, znači... Evo, ovim ljudima, pozdravim što gledaju podcast, ovo, uživo gledaju misiju. Da, uživo je. Krajiška podcast kod Bursača, brata. Kod Bursača, brata, znači, evo, rješio sam, ajde da malo dovedemo ove momke naše iz naroda, da se malo naš tako narod je. Nasmije, da malo čuje, da malo čuje, da se čuje malo običan drugačije, taj... malo, nego što se treba... Pa naravno, to je bitno. Tako je. A sigurno interesuje ovaj naš narod, to je ono uvijek to i pitanje. Koje ti je bilo najgore pijanstvo ono na krajiškoj muzici? Gdje si baš onako bio koma, gdje si pao, brat. Gdje si toliko pio da si ono, nisi mogao stajati. Bar jedno. Joj, to je bilo, to je masa bilo puta. Ali koje ti onako, koje pamtiš za života je? Ajde da je to bilo lako će. Stvarno. Opet su braća pevala, majkani. Da su ja napio, da sam ja častio njih, nebitno. Dobro, napio sam se i ja mislim da je to bilo pre mjesec i po tako nešto, možda i više malo. Letos, tako nešto bilo. Da sam ja napio, da ja nisam znao za sebe. I koja ti je norma? Da sam... Za pivu, za vino, koliko za... možeš popiti? Ja mislim da... Hajnika noga mačeg mogu popiti, možda 30-40 onih mačih za večer. A lava? Jelena? Ne mogu. Ne možeš? Mislim, volim jelenu, a ne mogu ga puno popiti. Ne moš puno? Ne mogu. Volim ga, ne znači, mogu kažem. Znači, samo mali one Hajniken i to ti je to. Na toga mogu popiti. Ali vidi, volim jelenu, ne mogu kažem. Jednu, dve, tri... Ali poslije boli glava. Boli glava, da, zašto je jak korak. A koliko možeš vina popiti? Mislim, ti si sad taki ponevno, gdje se pije vino. I vina, evo, sad sam bio na slavi sa svetog Stevana kod kuma. Popili smo možda 3-4 dvolitarke. Toko oko 6 litara, 7-8 litara vina. Osam, za večer. 8 i ništa, budeš skroz ono normalno. Malo sutra. Malo sutra, jel te udari vino, a? Udari, i to večer sam, nisam došao kući, zaspao sam kod kuma za poslave.
Znači, zaspa si kod kuma i to je to. Da, da. Koma. Gotovo. Odakle kum? Pa kum isto iz sela Plavna. Kurajica. Evo, da pozdravimo selo Plavno divnih običaja. Tako je. Bio nam isto i Rajkan tu, tvoj. Isto tako je, moj Rajkan. I ovim putem ga pozdravljam Rajkana. Pozdravljamo ga, naravno. A sigurno interes ovaj narod, pošto si ti realno izlazio puno. Znači, ja sam, vidi, ja sam ti, brate, izlazio gdje niko nije izlazio. Stvarno? I da sam se zasitio oko toga. Znači, ja sam ti izlazio, brate, oko od 16. do moje godine do sad, evo, 31. Znači, ti si sve lokale koji su sad i zatvoreni obišao davno. Tako je, davno. I koje nisi i koje jesi. I splavove i sve, i kafane, od Novog Sada do Beograda do gdje nisam bio. Gdje nisi bio, znači. Gdje nisi bio. Eto, vidite. Znači, Jovan je uvijek živeo brzo život. Brzo i pijano. Brzo pijano, znači. Uvijek. Hvala Bogu, nikad nisam napravio... Kad se napio, nikad nisam napravio neko sranje. To je najbitnije. Znači, uvijek kad se napijem, ja volim. Znači, ne udara me na... Udarate na emocije. Tako je, mene udara na emocije, na ljubav. Znači, ti si onako jedan emotivan krajišnik. Tako je, emotivan krajišnik. Znači, onako, voliš tu emociju. Ja. Tako je, uvijek sam, uvijek sam... I emotivan sam. Ovako, ja. Suštini, da. Jako. A šta je što si najluđe uradio za ljubav, za žene? Evo, sad ću ispričati. Bila je jedna Adriana iz Beograda. Mi smo se slučajno upoznali u na splavu. Ne znam da je splav bio River ili tako nešto. River, tako nešto. I ja sam došao ispred njegove njene kuće, mi smo tad uveliko bili u vezi, sve to. Ja sam došao ispred njegove zgrade, šta već, kuće, zgrade, ja mi znam je zgrada. Ja sam počeo, ona nije znala, ona je mislila da sam ja u krevetu i to je to, znaš, deset, to sam u krevetu. Ja sam ustao. Tad sam pripremio po danu u cvećer, otišao buket cveća, uzo. Počeo da je pevao ispred prozora. Šta je spjevao? Šta misliš šta sam spjevao? Adriana, Adriana. Tu pesmu. I kako je ona imala reakciju? Kaže ona, ti nisi normalan. Ulaz unutra, nemoj da te... Da te čuješ šta pevaš, ulaz unutra, gore se penje, nemoj da te, ja, i tako je bilo. To mi je nešto ostalo što sam odradio, eto, nešto najlepše što sam ja teo, da ona je mislila da sam ja u krevetu, a ja ispred njega, ispred prozora njeno i pevao. Ispred prozora si pjevao. Pa ti si baš neki romantičan čovjek. Uvijek bio i dan danas sam romantičan čovjek. Znači voliš romantiku. Romantiku volim najviše. To ti nekako onako... Tako je, ispunjava. Ispunjava te to? Da, ispunjava me. A realno, koji ti je bio ono najbolji upad, ono, u kafani ribi, ono, kad kažeš, onako da si je odmah kupio i da je bila tvoja odmah, neka onako reč, nešto tvoje, onako što je... Što je jednostavno kupi, da li je to energija ili šta je to? Pa jednostavno hemija. Hemija? Hemija se odjednom ulazim u kafanu, snimim. I tvoje? I priđem, ono priđem, vidim da je on, vidim da dođe da se pozna, da sve, priđem joj i vidi se da se odmah osjeti hemija. Hemija, ta. Odmah ta. Udari na prvi pogled, znaš ono, ljubav na prvi pogled i tako je to bilo. I to je to, i to je kraj. Da. Pa eto vidiš, to je jako lijepo, a da li su te nekad devojke odbile? Sigurno jesu. Jesu, mnogo puta. I kako je to izgledalo? Možeš neku onako anegdotu da ti ostala ono zapamćena, da ti je stvarno bilo ono, a joj, ali me riba ukopala na zemlji. Ja mislim da sam prišao na...
da sam bio na vodi kafana, da sam prišao curi, a ona ništa posebno. Ja prilazim, ono, čao, čao, šta radiš, kako si, ono, tam može imati, znaš, poznamo se. Kao, nisi ti moj fazon, nisi ti moj fak, na ovo, vamo to ne kažem, molim. Sam si rekla i nikad to više nisi rekla, da nisi rekla, kad mi budeš vidjela, okreni si glavu i beži od mene. Tako je, znači, tako je, takav si bio, tako je, ono, otrisit. Tako je, ne daš šanse. Ne dam. E, to je jako. Eto, vidiš. Nije niko znao šta, kako, znaš, ali eto. Ali kažem ti, Novi Sad za mene je, za cure je mnogo lepo. Raj. Kraj. Raj, znači. Raj. Znači, tebi je ono tamo milina. Tako je, da. Pa kad ćeš opet u Novi Sad da čuju ove novosađenke, dolazi i ovo Opačić ljudi, kad? Pa idemo, možda ćemo ovih dana otići. Ajde, znači. Možda, evo, u četvrtak ljudi pevam, petak, subota, vidimo se. I eto, dođite na nastupe gospodina Jovana Opačića. Tako je. Obavezno. Imaćete na mom Instagramu objavljene svirke Jovan Opačić official i na jednom profilu i na privatnom profilu, samo me zapratite. Zapratite gospodina Jovana, a i kad smo već kod ovih i pratioca i tako dalje, zapratite me na tik, na ovome... No. Ma TikTok, čovječe, ja zabao sam, izvini, toplo, brati, u studiju. Ugrijalo. Ugrijalo me, druže, ja nešto zabao, druže, ono, odletela mi miso, bursači na TikTok, zapratite miso. Zapratite, brata. Radimo punom parom legendu kralja. Challenge. I krajiški tekstopisac. E, da, to se već u suštini zna. Tako je. Zna se, brate moj. Tako je. Nema šta. A sigurno ovaj... Imaš li još šta? Kako nema? Ajde. Imaj kako tuc. Tučem te, brate. Znači, moram te bubaj. Tučem sad da te bubam kao iz haubica. Evo kako. Sigurno ono interesuje naš narod, ovaj koji se sad smeje, osjeća, gleda, evo nas dvojicu ovdje, druže, mi pričamo neke priče. Neka, brate. Ali eto, uživamo. Sigurno interesuje naš narod. Kako si ti ono i postao tako uspešan čovjek sa tim ženama, uvek si tako nekako galantan, kako je to išlo? Koja je jednostavno bio tvoj put da postaneš to što jesi? Ha, što ja kažem, opet se vraća na taj reality. Znači, reality te digo? Da, digo me, da. Da nije njega bilo, ne bi ja bio niko ništa. Ne bi upoznao toliko ljudi poznatih i toliko pevača i toliko svega, sveta, kako rekao, u javnom životu. Da nije toga, eto, to je jedna oskočna daska, bio mi je reality, eto ti kažem. Što si eto, što sam, eto, bio na sat vremena, dva sata. Napravio show, vidio. Napravio show, digao ljude, sve to je to. I to je to, i to je ostalo upamćeno. Upamćeno. Ali inače, volim se oblačiti ovako, volim biti galantan, volim biti družljiv, sve, znači ono, kako se on ponaša prema njemu, tako ću se ja još više ponašati prema njemu, mnogo i dobro. I to je to. Nema šta, tako da ono, to je to. Ono. Znači ono, jednostavno se boriš. Tako je. Borben si čovjek. Tako je. To je bilo sve za ovaj krajiški podcast, zapratite nas na Melodija Records kanalu, lupite ono zvono. Evo, sa nama je bio Jovan Opačić, legenda Banovaca, Batajnice, Busija, Stare Pazove, Nove Pazove, Ugrinovaca i sve. I širom cele Europe. I Europe, naravno. I daćeš mi samo onu majicu tamo da pokažemo, da pozdravimo evo jedne moje zemare. Da ih pozdravim sada. Znači oni ko su. Evo. Živi bili. Vidimo se u sljedećem krajiškom podcastu. Ljubi vas, brate.